Reci mi za početak, kako započinješ dan? Ustanem na prazan stomak, obično neko jabukovo sirće u vodi ili ceđeni limun, idem na brzi hod i trening. Evo, kao što sad vidite, ja sam već jutros rano trenirao, ovo je sad drugi trening sa opterećenjem, bez tegova, ali sa telesnom težinom. To ubacim par puta mjesečno, ne uvek, jer nije baš to dobro za zglobove ako si 95 kila kao ja. Ali dobro je da malo proveriš koliko zgibova, slekova možeš, propadanje i tako. Kafa ili čaj? Bolje bilo čaj crni ili zeleni, ali i kafa. Koliko često treniraš? Pa u proseku 5 dana nedeljno na godišnjem proseku, ali pokušavam čak 6. Teretanu? Kad bi brojao i hod i teretanu, 10 puta nedeljno. Teretana ili? Vežbanje na otvorenom. Pa ja volim teretanu. Navikao sam na teretanu. Teretana ima više sprava, gađaš mišić iz različitih uglova. Ne može to napolje. Kako izgleda tvoj trening? Pa, moj trening izgleda... Pa ba, 4 vežbe po tipa 4 seta. Između ubacujem da li gornje, da li donje trbušnjake. I ako imam volje, preću da prošetam do kuće nego da sednem na traku gdje je ono stacionirano, isti pogled, isti kao atmosfera, environment. Preću da odem taktički namjerno peške do teretane i peške nazad kući. Koja vežba ti najteže pada? Pa, s obzirom da sam pao sa 3,14 m, imam višestruku frakturu, 3 pršljena u donjem kičmenoj moždini, to je kičmi, za donja leđa i to propadanje, to čak i ne smijem da radim. Mrtvo dizanje, ne propadanje. Kako se hraniš? Hranim se, pa čisto se hranim, ja jedem stvarno, čak pokušavam i da povrće bude pretežno zeleno povrće, meso, povrće. Koje namirnice nikada ne konzumiraš? Znači, za to me kritikuje i Čale i dosta ljudi. Jako retko imam šećer, skoro nikad, i ljudi koji piju kafu šećerom hoće da polude, moji prijatelji. Nikad nemam alkohol u kući, znači nula. Koji ti je bio prvi kaskaderski posao? Prvi kaskaderski posao mi je nevjerojatno, pošto sam ja jedno 4-5 godina statirao, ja sam stvarno dao sebe i počeo sam od, ne od najnižeg, ali najnižeg što se tiče na kameri, statiste. Statiranje sa zadatkom. I prvi mi je bio Smallville serija o mladom Supermanu i 4 godine ili 5 kasnije prvi kaskaderski posao isto na toj seriji, nevjerojatno. Najteži zadatak. Brzo. U Kairu su mi rekli preskoči džip sa rampe na rampu na motorciklu u odelu bez kacige. Eto, a duvo je vetar i prašina, naravno, kad smo počeli snimanje. Koji glumac je bio najteži za saradnju? Najteži za saradnju? Ne mogu tog glumcu imena se setim. To su glumci sa B liste. Najveće hollywoodske zvezde su najlakše za saradnju. Tako a sa kojim glumcem se čuješ? Čujem se iskreno samo sa Stevenom Seagalom par puta godišnje od tih baš glumaca, ali čujem se sa ozbiljnim rediteljima, neću da pričam, producentima, koju stand koordinatorima, nagrađivanim, Oscarim. Tartova. Ne mogu to da pričam. Ne mogu, stvarno. Dobro, Amerikanke ili Srpkinje? Srpkinje uvek. Hajmo malo da vežbamo. Srpkinje, nema tu priče. Cindy, Ava ili Sofia Una? Ajde, svi kako se pravila. A nijedna, ima jedna četvrta trenutno. Tako da, to je to. Ne mogu da ti odgovor. Odgovaram ti broj 4. Broj 4, da, dobro. Da, buduća majka moje čerke, nadam se. A ta devojka poznata javnosti ili... Naravno da, ne. nije majke. Koji ti je bio najteži reality do sada? Parovi. To je strašno. Kljucaš, spavati se, non stop radiš, mali prostor, parovi. Najteži, fizički. Znamo da se dolazi u sukob sa zakonom. Koliko puta si do sada bio iza rešetaka? Nisam nešto puno bio. To su takve gluposti nekada. Nisam bio, iskreno mogu provere ko će. Par puta, da. Šta ti je bilo najteže u zatvoru? Ali, 3-4 puta, ali koliko sam osuđivan, jednom samo sad. Šta za pištolj to je? Da, šta ti je bilo najteže u zatvoru?
U zatvoru? Ju, bilo je jako zabavno. Ja kad sam otišao u zatvor, u isto vrijeme je Rastin kum, koji je sad umro, Bog da mu dušu prosti, jaki, i Rasta je došao posle 3 dana. Tako da je bilo jako zanimljivo, bili smo atrakcija, ljudi su u fazonu, šta ćeš ti ovdje? Ja kao, ovo, molim ti, šta ćeš ti, ovo? Ljudi nisu, bili smo atrakcija, da, stvarno bilo zanimljivo. Pa bilo je teško, tad mi se rodio sin, bio je par mjeseci, nisam venčan na papiru, nije mogla ona da dođe da sa njim, Čale me vidio 2 puta, nebitno, sve to za ljude, vojska, zatvor, tuča. Da.